Pozdrav, moje ime je Čutolog i danas ću govoriti o berzi, o Forexu i toj svoj avanturi koju sam započeo pre nekoliko mjeseci. Ono što sam hteo da kažem jeste da nisam možda duže snimao za ovo i skupljao sam neka znanja iz ove oblasti, ali ono što sam shvatio vremenom jeste da je mnogo zajebanije nego što izgleda na prvi pogled. Slušao sam na YouTube-u jer nemam nekog regularnog učitelja koga slušam. Imam jednog, imam da kažem još neke izvore, ali suštinski to je sve onako samostalno, odnosno samouko. I ono što želim u stvari da kažem danas jeste da sam dosta naučio, ali sam opet kao na početku. Ne mogu da objasnim kako je to, ali zaista, evo za nekoliko mjeseci koliko se bavim ovim, počeo sam da, prvo sam jedan, da kažem, račun upropastio, totalno sam ono, izgubio sve pare skoro. Posle sam počeo da rekao sam ovo nije u redu, mora ovo da se radi kako treba, znači pošteno, moraš da znaš jer izgleda kao kocka, u stvari nije. Moraš da znaš pravila, moraš da znaš kad ulaziš, kad izlaziš, kad kupuješ, kad ne kupuješ i ostala sve varijante i to ništa nisam znao. I onda sam shvatio da nemam pojma, onda sam reagovao ovako, ajde ja da malo učim o tome, onda sam našao tog Adama Kohoa, na Adama Koa kako bi se izgovaralo po engleski. Čovjek neki Azijat, Singapurac, ne znam u kojoj to zemlji spada, da li je to Malezija ili nešto, ni koja je to zemlja, nije ni bitno. Poenta cele priče je da on čovjek stvarno dobro priča, ima neku temu, nešto govori i što ima smisla za mene, to je osjećam i da to šljaka priču. E sad, znam i da onda je teško kad ti dođeš i sada kao početnik kreneš u to. I onda sam shvatio kako god oslušao njegovih videa, čak sam na kraju počeo i da zapisujem jer sam shvatio da zaboravljam, ima tu toliko detalja. I onda sam shvatio da zaboravljam i onda sam rekao pa daj piši. I naučio sam ta pravila koje on propoveda, ali ono što je najvažnije, teško je prepoznati taj moment. Lako je kad ti on izvoji primjer i kaže, e vidi ovdje ovako, ovdje onako, a kad ti taj primjer treba da nađeš tamo na licu mesta, e to već onda nije jednostavno uopšte i to svi znaju. I to sam bio rešio, kažem ajde da uđem u priču malo da se bavim time. I na kraju sam malo da kažem još u Investopedia, jedan sajt koji koristim, oni su stvarno dobri, imaju razne priče, razne članke i tako dalje i lepo govore, ono, dosta stvari, dosta sam lepo tamo stvari naučio, proveravam ovog lika regularno, da im da li to šljaka priču i sve i tako, suštinski otprilike se sve svodi na to, ali je vrlo zajebano, vrlo je teško i posebno je teško kada gubiš. Posebno je teško kada gubiš za redom, a ne možeš ništa tu da promeniš i onda se nerviraš. Ali onda, što je Adam Koho rekao i što je u pravu, jeste da to može da ide, da određeni niz može da postoji, ali da generalno posle određena, na primjer, 100 tih trgovanja, ti onda, otprilike, vidiš gde si, šta si. Znači, da na dugoročnom, ono kao trading like a casino, kako on ima neki video koji govori o tome, da ti u stvari kao kazino se postavljaš u smislu da dugoročno, i kazino može kratkoročno da gubi pare, ali dugoročno on dobija. Tako i ti treba da postaviš, znači da tvoja strategija bude takva da ti tokom dugog vremena dobijaš novac, a ne gubiš. Znači, ono, pojedinačno, individualno trgovi nisu tu uopšte bitne, jer tu možemo da gubimo samo tako. Ali da na generalnom plasmanu, kada se sve sabere i oduzme, ti budeš u plusu. E, to je poenta cele stvari. E, doći dotle, to nije jednostavno. I to sad vidim, kad ja sam mislio da čim sam ja njega izučio, sad ću ja lako uleteti i ono, da pokidamo. Kad ono malo sutra, kad sam uleteo, vidio sam u stvari da pojma nemam i da sam tek na početku, iako sam mislio da ja sad nešto znam. Mada kad čitam ili slušam nekog, sad je mnogo, usvojao sam terminologiju, poznatije mi je i lakše mi je. Ali opet, to što znam terminologiju, to mi ne pomaže da odredim kad ću da uđem, kad ću da izađem. I da je to baš ta situacija ili nije. Mada nikad ti to baš potpuno ne znaš što je kalkulisani rizik. A ono što mi se sviđa kod njega, što kaže da 1 do 3% kapitala rizikuješ i nikad više od toga. Ja uvek rizikujem 1% i to je to. Znači, konzervativna priča i totalno. Rizikuješ 1 da bi dobio 1,5. Naprimjer, tako neka situacija od prilike. Eto, 1, 1,5 i to ti je to. I uvek tako postupaš i nikada ne smeš više. Znači, nema ono 1 pa 3 pa 1 pa 2 i tako. Mislim, nema ona ne do bog 10% ili tako nešto. To stvarno je užasno. Znači, zato što kad pukneš na jednom, ono 2-3 puta pukneš, ode ti pola kapitala za čas, ono, bukvalno, neverovatno. Eto, to jeste ono, malo dobijaš, malo i gubiš. Znači, male, mislim, količinski novca i toga. Ali ja sad gledam, nije to bitno. I onda sam razmišljao, čekaj, pa ti da li trguješ sa
100.000 evra, na primjer, ili da trguješ sa milion, ili da trguješ sa 10.000, ili sa 1.000 evra, tebi nema razlike. Nema razlike u tome zato što zaista, ako računaš procentualno, tebi je nevažna ta priča. Ti ako dobijaš, dobijat ćeš i za 1.000, dobijaš i 100.000. Samo što je dobra stvar to što na 100.000 možeš da zaradiš mnogo više. Zato što su ti procenti drugačiji. Mnogo bolja situacija za tebe, jer ti je kapital veći. Veći su ti dobici, ali i gubici. Znači, jedno i drugo ide. Nije samo jedno. Ali dobro, naravno, kad znaš, onda je bolje da imaš više kapitala, ćeš više zaraditi. To je to otprilike. Ali kažem, prosto, sve ima svoje prednosti i mane i treba se tako postaviti. I eto, želim da komentarišete, da vas pozovem da komentarišete, da kažete šta mislite o Forexu. Neki kažu da je prevara, nek napiše ko šta misli, da li je prevara, nije prevara, da li to može, ne može, ko zna nekog ili ako on sam to radi. Šta god, napišite sve, je dobrodošlo i želim polemiku, želim razna mišljenja, želim da pričamo, eto to je. Ne da samo ja pričam ovde i eto to je to, kao završavamo na tome, neko to vidi, ne vidi, nego prosto da se stvori neka diskusija, eto to mi je zanimljivo. Eto, pozdrav i pričamo sledećom prilikom.